Naravno da želim reč, predsedavajući, a ova opomena se ne može smatrati primenjivom ukoliko ne date obrazloženje zbog čega ste mi izrekli opomenu malo pre. Vi ste više puta rekli da je u naše ime, između ostalog i u moje ime, počinjen genocid. Tako je. Zato ste dobili opomenu. Jer kad činite neko, kada neko nešto čini u vaše ime, znači da se vi slažete sa tim. Da li želite da se javite, da obrazložite predlog za dopunu dnevnog reda ili ne? Uopšte mi niste obrazložili zbog čega ste mi izrekli. Nisam ni dužan, da li želite ili ne? Jeste, naravno da želim da obrazložim i želim obrazloženje za opomenu, jer vi nemate nikakvo pravo da meni izričete. Izričem vam drugu opomenu. Da li želite da nastavite? Izvolite. Želim i tražim da mi obrazložite zbog čega ste mi izrekli opomenu. Stavljam predlog na glasanje.